dragi gledalci, dobroveče, draga publiko. Au, eto i uvek kažem ovako četvrtkom, opet sam rekla au na početku emisije. Četvrtkom, kada prođu tako dva dana da se ne vidimo, pa kao da prođu dva meseca, to je sasvim sigurno sa moje strane da vam kažem, ali ne samo zbog toga što se ja vas toliko uželim, nego što nekako koliko god pratili situaciju i dešavanja svim mogućim, na sve moguće načine u zadruzi, kao da smo nekako odvojeni jedno od drugih, ali zato ćemo večeras, obećavam vam, sve nadoknaditi. I to je iz razloga što imamo veoma zanimljive goste koji će nam, pa oni najbolje poznaju, ove naše zadrugare u kojima ćemo razgovarati večeras. Pa ćemo videti da li mogu nekako da nam dešifruju njihovo ponašanje proteklih dana, a nekima od njih, sigurna sam, uopšte nije bilo lako. E, sad da vam kažem ovde na samom početku, sa mnom su u studiju tri gospodina, a pridružit će nam se i još jedna dama. Pa hajde da krenemo sa moje leve strane. Sava Džekverović, Teodorin, brate, dobroveče, Sava, dobrodošao, već si nekako domaći, kako se to kaže. Dobroveče, Teodorin, Dušice, naravno svim gledalcima televizije Pink. I naravno svim simpatizerima Teodore i Gordane Džekverović. Tako je, da. Ja dobro, mišla sam sada da nekako se Goca, to je tvoja mama, potpuno izdvojila kao zaseban za drugar. Ja sam navikla da te vidim ovde u studiju samo kao Teodorinog brata, zapravo. Da, to se menja situacija skroz. Jeste. U svakom slučaju, jedna ne svakidašnja situacija. Da, i pričat ćemo naravno o tome kako tebi sada sve to deluje i dalje naravno iz ugla gledalca. Ne znam da li planiraš ti da uđeš, ali pričat ćemo. A, nikad se ne zna. To nikad se ne zna. Odmah evo do Save i pored mene, Filipov tata Zoran Đukić, dobroveče, dobrodošli. Bravo, Dušice, hvala. Pozdrav za sve gledalce. Da vas pitam kako ste prvi. Dobro, odlično. Odlično. Znam da mi ne veruješ, ali sam odličan. Što da ne? Pa ne znam. Pa sad jedino što brinete za sina, pa zbog toga. Pa malo moram da brinem. Jel da? I za tatana na osjećanje. Sad je opasno postalo. E, ali vidjet ćemo da li je... Da, i Filip kaže da mu je postalo opasno. I čak je to izneo i na porodičnom sastanku, ali u zadruzi. Ali pričat ćemo o tome, čak je Marijana osudila da je folirant i da to radi samo da bi se ona osjećala loše što je uopšte ulazila. Pričat ćemo. Pričat ćemo. Sjajno. I večeras prvi put, evo od kako je njegov sin u zadruzi, gospodin Dobrivoje Miljković, Markov tata. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našao. Drago mi je. Što kažete na vašeg sina? Kakav je? Mnogo mu hvale da vam kažem. Kako je dobar, kako pomaže svima. Pa ne trebam ja da ga hvalim, ali takav je Marko. Takav je Marko, to je sasvim sigurno i pokazao se, kažu, najbolje mogućem svetlu. A spremna je i dama, jedina što se tiče mojeg gostiju večeras. I ona će nam najbolje reći kako to... E, sada kako reagam, neće ništa govorim, Soraja Vučević. Wow, dobro veče, dobro došla. Dobro veče. Dobro veče. Ona će nam najbolje reći šta je to pročitala iz pogleda njene drugarice Ane Korać i da li se Ana zaljubila u Janjuša ili možda šta se to dešava, pošto kako se posjećaju Teodora i Anđelo, kažu za drugari da Anđelo se okrene i gleda u Anu. Dobroveče, prvo još jedno, Soraja. Šta kažeš na sva dešavanja oko Ane i Janjuša? Hajde prvo to, s obzirom da to već... nekoliko meseci u centru pažnje. Pa dobro, nije baš da ću vam reći, ipak sam ja njena drugarica, ali očigledno da tu postoji neka sad relacija, neki njihov odnos koji je, vidim, jako interesantan gledalcima, jer konstantno to komentarišu, očekuju kao da će tu nešto se desi, verovatno očekuju još jedan trougao kao što već ima u zadruzi, ali koliko sam ja shvatila, oni samo kako kažu, prijaju jedno drugom. Sad, da li će tu biti nešto konkretnije pred kamerama ili ne. Mada neki vaši zadrugari kažu da tu ima u stvari i previše strasti. Neki koji su bili unutra više nisu. I čak kao da ima
i više zdravstva nego što je, nego što ti, što mi nego što mi nekada možemo da vidimo. Aha, to je ono kada kažu za drugarima, vi to u stvari niste dobro videli. Vidite, dragi gledalci, da mi u stvari sve dobro vidimo i da vi u stvari sve dobro vidite, tako da kad kažu da su ta češkanja bezazlena, mislim, nije na nama da sudimo, ali evo kaže... Pa vidimo, očigledno da su pronašli taj ugao, kako kažu, iako su, sećate se i na farmi pričali, gde je taj mrtvi ugao, gde se ne snima. Ili misle da su pronašli. Pa možda i misle, ko zna. Nikad se ne zna. Ali ono što je sasvim sigurno, ja moram da ti kažem i da svima vama kažem, da je u razgovoru sa Kijom pre neki dan, Ana, pričali su Kija, Ana i Janjuš, i Kija rekla da bi volela da uđe Andrija, njen dečko. A onda je rekla Ana da bi volela da uđu Anđelova bivša devojka, da bi volela da uđe Janjuševa žena, i rekla je čak da bi volela da uđe gospodin koji je toliko puta pominjan u zadruzi, Ćazim. E, kako vi sad, jel znate da je to rekla Ana? Da li je to onako neku provokaciju? Da. Ne znam, ja lično ne znam. Šta kažeš na to? Pa dobro. Jel to kao bilo ako malo da se našali i malo da negde i bocne pecne? Dobro, vidi, u svakoj šali negde neko koristi šalu da kaže istinu. Tako da smatram da je opet ona osobe koja je predložila za zadrugu nije slučajno predložila i ona zna šta valja za gledanost. Apsolutno. I mnogo se toga dešavalo i kada je reč naravno o Ani, ali evo sad samo ću da te pitam, Savo, kako ti komentarišeš što se i dalje zadrugari bave